Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Danas sa vama želim da testiram jedan proizvod. Pre dva dana sam dobila PR paket iz Maybellina i u njemu se nalaze dva nova proizvoda, odnosno jedan proizvod u dve nijanse. U pitanju je Tattoo Brow, odnosno Tattoo Brow Gel. Ovo je gel za obrve koji kada se nanese i ostavi određen vremenski period da se suši na obrvama, može da traje i do 3 dana. Da li je tako? Saznaćemo upravo. Tako da zato trenutno nemam obrve, trudila sam se da maksimalno ne prilazim ni puderom i ostatkom šminke obrvama kako bi jel, što više ispoštovala pravila i pokušala da nanesem ovo kako treba. Sam proizvod kaže da se nanese na čiste, naravno, obrve i da se ostavi 20 minuta da se osuši, a za trajniji efekat da se ostavi 2 sata ili tokom noći i ukloniti gel pokretom od unutrašnje strane obrva ka spoljašnje. Meni je ovo prvi put u životu da ću uopšte koristiti nešto ovog tipa, tako da se zaista radujem da probam, a budući da sam se vratila na posao, ako je istina da mogu 3 dana da imam, da kažem, sređene i nacrtane obrve, to bi bilo idealno i skratilo bi nam vreme drastično u šminkanju. Znamo koliko nekad može da potraje šminkanje obrva. Naravno, ja ću uzeti prvo svetliju, čisto da ne bi došlo do iznenađenja kasnije. U svakom slučaju, ovo bi trebalo bukvalno da se namaže, ja pretpostavljam, i to je to. Znači, učinit će tvoje vrlo, samo naneseš, sačekaš 20 minuta i ukloniš gel. To je to. Tako da, ja ovo nikad nisam ni gledala nekog drugog kako radi, možda mi to i nije bila pametna ideja, možda sam trebala da pogledam neki tutorial pa da probam pre ovoga, ali htjela sam u suštini da ovo bude first impressions i neki moji prvi utisci o samom proizvodu, kako se koristi, kako ga ja doživljavam, da li mi je to nešto što bih radila svaki dan ili ne, odnosno ne svaki, nego nadamo se svaki treći. E, nadam se da se sada vidimo ovako izbliza dovoljno dobro. Znači, ja kao što sam rekla, na obrvama nemam ništa. Mislim da je moj oblik donekle ok sada, ali po meni to uvek može biti bolje. Tako da otvaram ovaj light brown gel, odnosno tattoo tint, kako god. I da vidimo kako on izgleda. Kada ga otvorim, aha, baš je onako gelasto. Deluje mi lepljivo. Hajde da probamo prvo na ruci. Nadam se to sad možete da vidite. Evo kako izgleda. Kako će to da izgleda? Da li da ga mažem na gore? Imam neki osjećaj da ovo više kupe moje dlačice nego koža. E sad, vidjet ćemo da će to biti ono što treba da bude. Evo ovako izgleda obrva. Nadam se da će ovo stvarno ispasti ok. Tako da definitivno za prvu probu 20 minuta i više nego dovoljno. Evo kako to sad izgleda. Sada je 2.39. 2.39 je. Tako da, odnosno 2.40. Taman čekamo 20 minuta i vraćam se nazad da skinemo gel i da vidimo rezultat. 3.00. Evo ga, prošlo je 20 minuta i vrijeme je došlo da skinem proizvod i da vidimo šta se desilo. Verujte mi da me jako zanima, tako da verujem i vas. Hajde da se zoomiramo, nadam se da me lijepo vidite. A sad kako ćemo mi to odraditi? Pitanje je, da li sam ja sad to, da kažem, dobro ili ne, ja stvarno ne znam. Verujem da, evo pa da, zadržava se na dlačicama, pa nije baš tako lako ga skinuti. Oh, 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 kao što možete da vidite. Eh.
ali nešto ni ne vidim da mi je ostala boja na obrvama. A sad ovde vidim boju, ali mislim da sam definitivno trebala tamniju, koja sam se plašila misleći da će biti pretamna. Evo kako izgleda desna obrva. Tako da obrve su definitivno primile boju, ali koža i ne baš. Hajde da vidimo drugu. Da probam nju da... Evo kako izgleda obrve. Probat ću da isečem snimak da vidimo pre i posle. Iskreno, nikakav neki wow efekat ne primećujem. Primećujem da su mi definitivno dlačice samih obrva dobile neku nijansu i možda da deluju malo gušće, ali ništa sad posebno. Ja sam se nekako nadala da će više imati efekta na ivicama. Tako da ne znam šta bih sada rekla. Generalni utisak, nisam sad nešto pala u nesvest. Tako da definitivno ću kada isprobam kasnije ovaj tamniji, dark brown, i ostavit ću ga duže, ostavit ću ga 2 sata, tako da ćemo to sve ubaciti u ovaj video, da vidimo definitivno da li to ima efekta i šta ovaj proizvod radi. I evo mene nazad, u 3 sata smo skidali proizvod sa obrva, a sada je 7 i 11 minuta, nadam se da to možete da vidite. U svakom slučaju, definitivno primećujem razliku. Deluju mi obrve gušće, ali u nekom prirodnijem smislu, ne onako prenaglašeno kao kada ih popunim olovkom ili bilo kojim drugim proizvodom. Međutim, smatram da mi treba ova tamnija varijanta i iz tog razloga sam odlučila da večeras isprobam to. Ja sam sada pokušala da skinem tu boju, međutim, kao što sam vam rekla, to je toliko blago da se jedva i primećuje, tako da definitivno treba da probam ovaj tamniji i mislim da će on imati bolji efekt na moje obrve. Ne sad da dovoljno što forsiram i da mi je podmuranje da koristim nešto ovog tipa, ali prosto interesantno mi je i kao što sam rekla, ukoliko je stvarno postoji mogućnost da 3 dana imate urođene obrve, zašto da ne, tako da budući da imam vremena, vikend je, isprobat ću i ovu tamniju varijantu, tako da sada ćemo to naneti zajedno ponovo i ostavit ću barem 2 sata, a možda i duže, kao što piše u uputstvu. I vidjet ćemo onda efekat sa ovom dark brown varijantom, ali moram vam samo pokazati da vidite da ja na ruci ne mogu da skinem ovaj light brown koji sam samo isprobala, prvenstveno na ruci pre obrva, ne mogu da skinem i boja je primetna. Međutim, na obrvama je drugačije, verovatno zato što su moje obrve i gušće, tačnije imaju dosta dlačica. Tako da hajde sada da isprobamo ovaj tamni, kao što vidite, on deluje kao crn. Zato sam se i dvoumila i tačnije odabrala odmah drugu varijantu. Ovako bih izgledala sa tamnijom varijantom ili ti dark brown. Morat ću da sklonim kosu da mi ne upada. U svakom slučaju, sada je 7:15, evo ga, tako da vidite da vam treba jako malo vremena da uopšte ovo uradite. Tako da sada ćemo da sačekamo puna 2 sata, možda i duže, sve zavisi kada Nastja bude išla da spava. I onda ću vam se snimiti sa novim obrvama, da vidimo kako je to prošlo. E ljudi, evo mene nazad. Umeđu vremenu sam se čula sa Dunjom i ona mi je poslala svoj rezultat, uradila je također, testirala danas ovaj proizvod. I delovale su mi njene obrve dosta tamnije. I ona mi je savjetovala, možda je bolje da tamniju boju držim isto 20 minuta. Tako da rekao, hajde, za prvi put neću se više zezati. Tako da ćemo sada zajedno da skinemo i da vidimo kako izgledaju moje obrve sa bojom dark brown. 7:36 je, tako da držim 21 minut. I to je sasvim dovoljno, tako sam odlučila. Tako da krećemo sa skidanjem.
znači potrajaće, kao i prošli put pretpostavljam. Definitivno se hvata više na dlačic. Evo ga, vidite kako sam sad bolje očigledno zakačila. E, pa sad je rezultat druga priča. Opa. Evo, verovatno ga i sami odmah vidite. Vidite kako se sad drugačije skida. Znači, bolje sam u ovom bila drugi put. Nije bilo prvi srećni, da vidimo ovako. Pa pogledajte mi sad dobro. Znači, neverovatno. Definitivno je bilo do boje. Ja bukvalno ne verujem kako meni obrva sad izgleda. Pogledajte ovo iz daleka. Znači, neverovatno. Top. Top. Nemam sad ovde češljit za obrve da ih počešljam odmah. Zaista, kada sam probala danas svetliju varijantu, nekako razočarala sam se i mislila sam, ok, ovo definitivno nije vredno kupovine, tako da nisam ni znala kako da završim video, ne volim nekako da snimam baš recenziju, a da ne mislim nešto dobro, makar da ima neke dobre strane, neki proizvod, a ne samo da snimam loše, ali opet ne želim ni da predstavljam lažno nešto da je dobro, a da nije dobro. Međutim, evo, kada sam isprobala drugu boju, shvatila sam da je ovo fenomenalan proizvod i da ću ga definitivno koristiti. Ja mislim da stvarno da je rezultat i više nego vidljiv. Sve smo prošli zajedno danas, tako da stvarno za svaku preporuku, što se mene tiče, je tamnija nijansa i za svetlije, odnosno i za devojke sa svetlijom i tamnijom kosom, nijansa su očigledno dosta blaže i svetlije nego inače kada su u pitanju proizvodi za obrve, tako da evo, meni savršeno odgovara ova tamnija. Stvarno nemam reći i oduševljena sam ovim izumom. Definitivno ću ga probati na duže staze, kao što sam rekla, uplašila sam se baš da držim duže od 20 minuta jer sam videla da Dunji odgovara boja, a njena kosa je baš tamna. Tako da, definitivno ću i to uraditi i obavestit ću vas o tome i na Instagramu ili putem nekog vloga. Hvala vam što ste pogledali ovaj video, nadam se da vam se dopao i da ste uživali. Ukoliko jeste, snimat ću ih češće. Ovaj put ću se potruditi da ispunim to svoje obećanje, tako da, eto. Hvala vam puno, ljubim vas i vidimo se u nekom od narednih videa.